Pašine strašne priče. Jedan dečak Paša se mnogo plašio zlikovaca iz bajki. Ponekad, posle čitanja bajki, on zamišlja različite stvari i onda se uplaši, a čak plaši i drugu decu tim strašnim likovima. A sada ću da vam ispričam nešto strašno što se desilo. Strašna priča o Baba Jagi. Jednom je odeljenje 4B otišlo na kampovanje. Odabrali su mesto, postavili šatore i okupili se oko logorske vatre. Onda je Paša rekao: loša je ideja da kampujemo ovde. U ovoj šumi sigurno živi Baba Jaga. Vidjet ćete, ona će se pojaviti. Stavit će nekoga na lopatu i gurnuće ga u rernu. Naravno nisu mu verovali. A ujutru... Užasno! Ko je to? Pašu su toliko izujedali komarci da nisi mogao da ga prepoznaš. Evo, vidite! Povikao je Paša. To je sigurno Baba Jaga poslala komarci da mi popiju krv. Naravno, svi su mu se smejali. Devojčica Sveta mu je dala sprej protiv komaraca. Uveče je Paša naprskao sprejom svoj šator i rekao: vidjet ćete, Baba Jaga će sigurno doći večeras. Sve će nas pojesti i vozit će se na našim kostima. I definitivno, uveče je bilo strašno. O, kako je grmelo! O, kako je sevalo! Sledećeg jutra Pašine čizme su bile pune vode. To je Baba Jaga prizvala kišu. Povikao je Paša dok je prosipao vodu iz čizama. Naravno, svi su mu se smejali. Trebalo je da ostavi čizme napolju. Dečak po imenu Dima mu je dao svoje rezervne suve patike. Grupa se okupila u šumi da bi brali maline, a Paša je rekao: ja ne idem sa vama, jer u ovoj mračnoj šumi živi Baba Jaga u kolibi na pilećim nogama. Oko kolibe je ograda od skija nestalih skijaša, a na ogradi se vide korpe nestalih tragača za pečurkama. Naravno, svi su mu se smejali. Tanja mu je dala lonac i vreću ovsa i rekla: vratit ćemo se i onda ćemo zajedno ručati kašu sa malinama. Grupa se vratila iz šume sa malinama i imali su šta da vide. Paša je spavao, ovas je zagoreo u loncu, plamen je iskočio napolje, spalio je travu i krenuo prema šatorima. Deca su ugasila vatru, probudili su Pašu i pitali: zašto nisi pazio na vatru i kašu? To nisam bio ja, to je sigurno bila Baba Jaga koja me uspavala da ne bismo pojeli njene maline. Ta Baba Jaga leti u avanu i upravlja tučkom, metlom krči sebi put. Tada se začuo zvuk groma u šumi. Vetar je zazviždao i drveće se savilo. Onda je plavi helikopter sleteo na livadu i iz njega je izašao čovek u uniformi. Paša ga je pitao: da li si ti Baba Jaga? Ne, rekao je čovek, nisam nikakav lik iz bajke. Mi smo vatrogasci hitne službe. Leteli smo preko šume, videli smo vatru i pored nje nekoga ko leži i ne pomera se. Odlučili smo da proverimo da li je to požar. Ne, rekla su deca, Paša je zaspao pored vatre. Za sve je kriva Baba Jaga. A mi smo oprezni sa vatrom. Tako treba, deco, reče vatrogasac. Pošto ste bili dobri, dobit ćete svi sladoled i film o bezbednom ponašanju u šumi. A mi ćemo sada da se provozamo sa Pašom helikopterom da bi se uvijek
da u šumi nema Baba Jage. Nadam se da se ne plašiš visine. Od tada Paša zna da nema opasnosti od Baba Jage. Ali od šumskog požara ima. Ne ostavljajte vatru u šumi bez nadzora, deco.